Imali je Sveti Duh na nosi. Čak ima na nosi. Vidjet ćemo kako Sveti Duh nas tera u enemu. Krne, kako ti sviraš Gutolađi, pa si koga? Pa ne znam, kako mi je prvi. On je prvi, Vlam je prvi. Miša je prvi, evo je to vidiš. Onda sam ja zadnji. Čekaj, radi ti zadnji. Ne, to se je zato. Poslije 8-8, ili... 8 sa Lalet. Da, da li onda je Krstin poslije to? To sa Laletom izbaci. Ne, ja mislim da je ipak Vlam. Da sve je ovo prvi. Znači, Miša je prvi. Jasno, sam ja drugi. Ti si drugi, ja sam treći, Miša je... Čekaj, ne biširamo onaj... Znaš zašto? Miša je prethodnu stvar završio sam. Aha, ali Miša Blan, ne, Miša Blan je prvi. A, Miša, ja. Čekaj, Miša, molim, biširamo tebi častu. Može, da prvi. Pošto ja postojim u bend. Ali njemu sviramo častu. Kako hoćeš, ti sviraju riff prvo? Sviramo častu za tebe ili ne? Mislim, ajde možda prvi korus tako, a drugi... Kako hoćeš? Zašto njemu sviramo? A meni je prijatno, samo prvi sviraju. Da. Jer ja ako tebe slušam, onda je to katastrofa, znači pošto... Mene ne interesuje, sviriš tako... A meni ne, točkaj, meni ne, ti normalno ne. Slušaj, ništa nije sigurno. Da, da. Mislim, ja mogu samo da ti upećam sve. Ne, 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 u svakom slučaju neće se slagati. Ali ovako sve, sad ne domišljate to. Ne, ne, kako god daćeš, odlučuj. Ne, pa mislim, u tebi već imamo to, pa sad zašto bi u to? Ovo Lale da je. Malo dosadno. Da, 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 ja mislim. Osim, a za njega možemo kao ište neđe. Ne, idemo, hajde. Thank you.
8, da. Če si bilo 4 pre njega. Ajmo, ponovo, 3, 8, od mene, ajde. Da, e, 2, 3, a! Bolje bi bilo bi interesantnije, to je. Da. Ja isto mislim. Ali zavisi kako. Ja ću Miću da podsjetim. To ću da ješ prvi korus osmice, drugi četvorki. Drugi četvorki. Može. Može. To bilo interesantno. Pa jedino... Vaša, da. Tebi odgovara. Što? Prvi korus da svirate 8-8, drugi četvorki. Može. A? Ja može. Zapiši. Piši. Ja to. I oto. Sretno piši. Daj note. Sretno pisati. Šta sviraš prvo? Ajde. Može. Mikoviću, brojte. Ajde, 1, 2, 3, 4. Ti treći, moram da napraviti se dobro, pazi. A, dobro. Ok, 1, 2, 3, 4. Thank you.
tri po se usta. Znači, EDCH, FSDD. A, ljudi, koja je tvoja pojma? Ja sam u deveti. Blues. A, blues? Sjeda ću ja prvi solo pa da čuješ. Ba dobro. Kao dupli blues. Da, da, da. Ej, znaš šta, Lašo? Znaš šta sam nešto razmišljao? Ovo, da kad sviramo sola, da ne držimo tamo duže, nego da bude samo 1, 2, 3, 4. A, odmah. Nego samo na ovo, kad sviramo ovu temu, da držimo taj. Da, znači, pa... Je vam to okej? Da, da... A dogovora? Meni je sve jedno. Dobro, dobro, da se ne prekida. Da se ne prekida. Da. Ajmo, Mišo, hoćeš da sviraš intro? Ne, Mišo, da se mušice. Ili hoćeš da kreneš od onih 8 taktova? To je ozbiljan problem. Miško, hoćeš da sviraš onaj... 8 taktova samo ili hoćeš i ono ispred? Sada. Za sad. Neću ispred. Okay. Pusti to ispred, to je nema. Onda kreni. Još, tu sjediš. Samo taj deo. I akorda pravoslavno. Crbeni akordi prolaze. Pa znam, pa znam. Ocijemo što sviraš na tom prelazu. Pa znam, što sviraš, pa znam. Taj, šta je to? Afelsoft? Nije, nicu, to je pivo, nažalost. Na mrsku, nema. Pa nema ovdje. Sedi mori jedan numer. Da, sad? Sam nema. Aha. Ja sam ti zapisao, Miško, ali ne znam da li ti je tu ili... Ovdje, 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 kako da ne. Samo ne zbroj. Vidim papir, samo ne Vidimo, ne spavati.
Thank you.
A ako su Beograd i Srbija ikad imali nešto što bi se moglo nazvati jazz super grupom, onda je to, van svake sumnje, Sextet, Marković, Gut. Posle 25 godina oni su se ponovo okupili da bi večeras otvorili 25. Beogradski jazz festival. Dame i gospodo, Sextet, Marković, Gut.